Pa sigurno da jedan cilj koji je izuzetno bitan bio za ovu godinu je odrađen. Tako da polako, posle bukvalno tri dana odmora, već smo krenuli sa pripremama za drugi deo, a to je svetsko prvenstvo u Kazanju. Reprezentacija Srbije nije prvi put, da kažemo, na Zlatiboru, gde su stvarno izvanredni uslovi i stvarno koristim priliku da se zahvalim svima u hotelu Olimp, gde imamo izvanredne uslove i pre svega normalno na bazenu, na kom smo prvi put u Užicu. Sigurno da je ambijent i bazen odličan, samo mislim da treba da služi svrsi, a to je pre svega mislim za plivanje i vaterpolo, što je najbitnije, jer na neki način prisustvovao sam i ja lično pri otvaranju ovog bazena, tako da mislim da reklama, odnosno ovog sporta, sigurno da bi trebalo da kao vaterpolo savez normalno da služi Užicu kao jedan podstrek za mlade ljude da počnu se bave plivanjem, odnosno vaterpolom. Uslovi su, kao što sam rekao, fenomenalni stvarno i mislim da bi bilo lepo da postane Užica, odnosno Zlatibor, tradicionalno mesto okupljanja vaterpolo selekcije. Sigurno da ima izuzetno rovitih igrača, pre svega mislim na povrede, ali mislim da to nemamo vremena normalno da zalečimo, tako da se lečimo, što se kaže, u letu. Imamo problem sa Mandićem koji ima problem malo sa stomakom, ali to su, kažemo, normalne stvari i ono što je najbitnije, imamo dosta vremena za oporavak, tako da mislim da, nadam se u stvari, da na svetsko prvenstvo nećemo ići u hendikepu koji smo imali pri svetskoj ligi. Mi stvarno gledamo u svakom takmičenju da pružimo svoj maksimum, iako je to izlizana fraza, ali najbitnije od svega je da, što sam rekao, posle osvajanja svetske lige, da karakter ovih igrača, kao i mene kao trenera, odnosno stručnog štaba i tradicija vaterpolo saveza ne dopuštaju opuštanja. I sigurno da svako od nas očekuje dobar rezultat, odnosno osvajanje medalje, a ako se negde okliznemo i tako dalje, sigurno da ćemo trpiti i drvlje i kamenje. Sad, da li je to ispravno ili ne, to će odlučiti drugi. Imamo par dana odmora, od 13. do 14. smo u Beogradu na mini pripremama i onda od 15. do 18. ima internacionalni turnir u Nišu sa 8 ekipa. Izuzetno jak turnir, koja je poslednja provera, zvanična promena pred Kazanj i još malo uigravanja sa reprezentacijom Kine pred odlazak. 24. se putuje, 27. je prva utakmica u 8:10 po ruskom vremenu protiv Crne Gore. Mislim da je to i možda najbitnija utakmica, iako je grupa, da kažemo, srednja, sigurno. Opet ne smemo da se opuštamo protiv Japana i Australije, već i to neugodan protivnik, tako da sigurno da je za prvi cilj da budemo prvi u grupi, da bi kasnije ukrštanje bilo mnogo lakše.